U toku emisije pitanje gledalaca voditeljka Ivana Šopić je sledeće pitanje pročitala Milici Veselinović. Mensur te ne poštuje i ponižava, dokad planiraš da ga poštuješ, glasilo je pitanje. Ne bih se složila sa tim, radim sve po osjećanju i dokle god budem tako osjećala, krivi smo i on i ja, to je katastrofalno i to je jedina stvar. Naredno pitanje bilo je za Milicu i Mensura. Posle intimnog odnosa ste se dogovorili da nećete biti zajedno, a do kada, glasilo je pitanje. To je bilo kad sam je ja poljubio, opustili smo se pa se ništa nije desilo još, svašta sam izgovorio, nastupio sam agresivnije. Meni je glupo da mi neko postavi pitanje, a ja ćutim, rekao je Mensur.